se ljuti što sam ti upropastio kolana. Buraz gleju. Baš volim kvadove. Od kad sam prvi put vozio kvadove, nisam uspio da ih izbacim iz glave. I svaki put kada bi proveo dan vozeći kvadove, taj dan bi pamtio onako do najsitnijih detalja. Baš o tome sam pričao sa komšijom. Kada sam čuo da 10 godina nije bio na kvadovima, ostala je samo jedna opcija. Inače sam se dogovarao sa Nikolom već neko vrijeme. On iznajmljuje kvadove na Rtnju, ja sam odmah želio da obiđem taj deo prirode u Srbiji, pa smo zakazali jednu rtanjsku avanturu. Biće u opisu njihov Instagram, ali više o njima kad budete malo vidjeli šta nas čeka. Još jedna dodatna stvar na ovu priču jeste da komšija Igor i ja, pogotovo u skorije vrijeme smo dosta putovali kroz svet i on isto bio na Islandu i mi sad kad smo bili na Islandu, toliko smo vidjeli prelepih lokacija, prelepe prirode. Island je bukvalno naš, ima najbolju prirodu na cijelom svijetu, onako, to onako nije ni preterivanje, to onako kao ono činjenica je. Međutim, eto danas bih htjeli malo možda da damo Srbiji šansu. Možda shvatimo da ne moramo da putujemo cijelim svijetom da vidjeli nešto lijepo. Ima mnogo lijepih stvari u Srbiji koje propuštamo. A možda će biti kao, zašto smo ošte u ovo radili? Vidjet ćemo, saznat ćemo zajedno. Dobrodošao, Igore. Oh, bolje vas našao. Rekao, ajde, pošto moji gledalci te možda i ne znaju najbolje, spremio sam neka pitanja da te ljudi bolje upoznaju. Kako se zoveš? Igor Živković. Koja ti je omiljena boja? Teško pitanje. Crvena. Ne znam. Crvena? Crvena. Ne, u stvari plava. Omiljen sport? Košarka. Na šta si najponosniji? Na naše prijateljstvo. Zavedam, ne možda si ipoš bolje. Mo, pogledaj i G klasa stara. Da. Jesi stidiš da ješ pred kamerom? Pa mislim, ne znam, kad me budu isprozivali komentarima, posle toga hoću. Kako to sečeš, brad? Ne znam, treba sam rukom, ne znam da koristim. Bra, znači šta sad uradio? Ne znam da li toliko valja ili sam ja toliko gladan. Mislim da je jedno... Obaj. Ovo će nam legne, brate. Uzet ćemo još... Može još jednu ovako. Da, turu. Još jednu turu. Da. Stigli! Vidjeli smo Nikolu Teslu. Nismo snimili. Snimit ću. Mišli da ćemo snimiti, ja? Pa evo, snima se neki film ili neka serija i glume Nikolu Teslu. I action lik stoji u kostimu i odelu Nikola Tesla. Ako izgledam smešno, snimak će biti dobar, veruj mi. Vidimo se. Možda Muđi ima dovoljno dobre kvadove, ali nema dovoljno dobre kadrove. A kako mi je ovo falilo. Znači, koliko mi je ovo falilo. Jo, gle gnezdo, brat. Gle gnezdo, čoveč. Gnezdo! Wow! Sviđa mi se ovo, krećemo. O, ali još uvijek smo u civilizaciji, znači nismo još otišli skroz u prirodu. Kako volim kvadove, znači ovo je meni ono vrhunac postojanja, ne znam. Zašto ja ovo toliko volim, meni jest. Znači Igor tako stavlja svuda da mu visi telefon zbog kadrova. Pogledajte like koliko rizikuje, to što nije jeftin telefon, brate. Lik ono kao... stavit ću da mi visi 1000 EUR pored točkova najmoćnije mašine. Da krenemo s dronom, a? Može.
mi, ovo je sad već malo zanimljiv teren, sviđa mi se. Još uvijek sam početnik sa ovom kamerom, ne znam da li vam ličim na nekog amatera možda. Ne bi trebalo jer ono već snimam toliko dugo. Trebao bi da izgledam kao profesionalac. Zbogom seno. Odo u šumu. Dario, ovdje da ubaciš neku opasnu muziku da izgleda kao Peter McKinnon. I like it, Picasso. Ceo život izbegavam grane i kad idem peške. U stvari sam se spremao za ovaj trenutak. Ultimativna tahnika za izbjegavanje grana. Više nijedna grana mi neće smetati. Ovo se zove sranje kroz gusto granje. Ne znam li bolje brzo ili sporije. Mislim da je bolje sporije. Sinusi su mi se otvorili, čoveče. Pogledajte ovo cveće. Actually, čudno miriše. Znaš koliko uživam, brate? Každa ovo nije najjača stvar ikada. Najjača. Brate, najjača stvar ikada. Bro. Dario, a? Moraš ponovo. Moram ponovo? Da, zajebao sam fokus. Umjesto zooma sam pritisao fokus. Bro, my Yeez is dirty. Pogledamo. To je kamera mokra. Kamera od blata, brate. Vodič Saša nam je ponudio neke opcije oko naše avanture. Jedna od tih opcija je bila pećina. Nikada se bojim slijepih miševa. Možda sam ga trebao pitati da li ih ima unutra. Kaka mašina, čovječ. Pa lijepa je pećina, brate. Baš je lijepa. Brate, malo je strašno. Mislim, samo malo. Nemoj zezda da se tamo ide. Ma, džubre jedno, znači, znaš što znači, naježilo mi se dupe, brate. Naježilo mu se dupe. I uvidio sam slijepu miša. Još jednog. Sad mi se nije naježilo dupe, sam mi se. To su sve slijepe miše. Ja možda ne želim da idem, brate. Iju, brate. Znaš kako je proletio pored mene? Ko neka voda da ključa, tako se čuje. Gdje su oni? Juj! Rupa, pazite. U svjetljima. Ali si i ti pao, a? Da. Ovo se njihova govna ili se meni čini? I smrdi na govna, tako da verovatno jeste. Da nisam očekivao će ovako da napreduje naše putovanje. Juj, brate! Ajde. Jel hoćeš ti, brate? Ajde, ja ću zadnji, vas dvojice, da prvi umrete. Može se penje? Šta tamo ima iza? Isto ima tunela, ali nije osvetljeno. Možeš ti da prođeš kroz ovo? Ajde, shvatam to kao izazov, može. Brr, ne idem ja ovdje, neki leš. Sad ne ideš. Leš, brate, leš, neka crevca. Mislim, ostaci nekog leša. Malog, jako. Ozbiljno sam. To će da snim. Brate, gledaj, neka crevca, brate. Ajde, zavidi. Nemoj, manj smog dupete više. Oženjen sam čovjek, baš tamo. Ajde. Kako leš? Ajde, zaviri. Popri se. Ja ne vidim ništa. Samo, onda popri se gore, ajde, ja sam slijep.
Neću. Što nećeš? Ko je pravio ovu pećinu? Majka priroda. Ko je pravio? Putevi Srbije. Tam da idemo više. Juj. Pa je baš je zanimljivo. Uj, brate. Ajme daj se, biš, Bog te, znači gledaj, leta oko tebe ko si vampir toza, brate. Uj, znamo se ispravim, molim te. Na kraju tunela vampiri, pazite šta radite. Ispao mi mikrofon u pećin. Jeste, ispao, ja se ne vraćam, buraz, ideš po njega. On nije ti upalja mikrofon. Bolje ti ispao. Toliko fora sam bacio i sve propušao. Znam, baš si bio duhovit, brate. Ništa, moramo ponovo, ajmo ponovo. Brate, baš je bilo dobro. Imao sam nekad... Jesi rođen s tim ili je... Maybelline. Vetirtnja što je lepa, a? Možda ovo cveće bolje miriše. A evo kamilica. Ovo ću ponet za čaj. Wow. E, ovo. Voziš kvada, priroda, zelenjelo, rtanje gore. Wow. Takođe i grane gore. Pogledajte ljudi koliki sam ja čovjek. Ja mogu sa drugog sedišta, znači ovo je za suvozača, mogu da vozim kvada. Ne znam da li izgledam brzo, se osjećam brzo. Povratku vodič nam je ponudio dve opcije. Jedna je bila čistija, a mi smo izabrali ovu drugu. Ajoj, sva četiri, ajoj, cijela leđa su ti od blata, na glavi imaš blato, na telefonu. Gle kako se to radi. Svi još taj profesionalac, nisam isprljao čoveče. Aj, ja, brat. Buraz, znači, Buraz, gledaj telefon. Aj, ja, mislim, ovo je offroadovanje. Najče mi telefon što ti je blatnja. Šta kažeš da prođemo još jednom s kamerom 120 frame-ova, malo slow motion. Daj sve što ima da se vidi. Može, cepaj. Preterali. Neće ništa falit kvado, a? Neće. Samo ćemo ga pratiti. Mislim da je vrijeme sa malo smirimo. Da malo uživamo u prirodi, da se manimo blata. Buraz, gleda ovo. A, čekaj. Izvoli, Igor. Ovo je tvoj kvad. Ovo je dobro za kožu. Lekovito blato, a? Sve za snimak, već. Suši mi se blati, osjećam kako kožu.
može, znaš, ono, postajem likovitiji dečko. Sad se si izličio. Hvala ti što si mi upropastio. Je se ljuti što sam ti uništio kvad? Bukvalno sam ga uništio, vrati. Nije, ovako i treba da izgleda. Ovako i treba da izgleda pravi kvad. Ja ću ovde u sporu brzinu. Opa! O! O, o, o! A, jo, ali ovo bilo dobro. Evo kako snimam. Šta si uradio, bre? Šta sam morao? Kako si? Čekaj, čekaj. A, stani, izbo sam se na ove ruže. Ajmo, momci, možete, momci. Mislim da si upravo, baš je lepo ovde. Znači, pred nama se nalazi jedan hollywoodski kadar sala. Wow, stvarno je hollywoodski kadar. Koji sam ja profesionalac, vozim i drona i kvada u isto vrijeme, a? Ima li ko luđi od mene? Meni? Ovaj pogled, brate, ovaj pogled je nevjerovatan pogled ovo. Ja gledam u planinu, gledam ispod vukte. Profesionalac, čoveč! Ti si bolje prošao od mene, brate. Bolje? Pa ne znam. Pa tu smo ne... Aj, ja možda i nisi, možda i nisi. Mislim, znam kako mi je dupe ono, brate, ali... Nisi daš ko si susrao. Aj, ja, brate. Oh, jao, ne, blato! Sve je blato mi ušlo ovde. Jeste, blato je sigurno. Blato, ja, blato. Jeste, blato. Znači, brate. Obaj. Pola pije, pola šarcu daje. E, nemam ništa sitno, te čast. Mislim da nemam ni šta da vas ubeđujem. Klip govori za sebe. Imate njihov Instagram u opisu. Toplo vam preporučujem rtanjsku avanturu. Malo si prljav ovde. Samo stisnu. Nema Tesla. Gde je Tesla? Evo ga, negde gore na ovoj stavić. Koja ti sada omljena boja? Lila. Oooo, idemo! Lila. Bilo je par momenta gde smo zaboravili da smo uopšte u Srbiji. Ubaci ovde onaj par snimaka što sam ja snimao telefonom. Lepota je svuda oko nas, samo je pitanje da li je mi primećujemo ili ne. Kraj klipa može. Kraj, seci klip. Zar nisam najbolji kamerman? Hajde se sve!